Ana, Da. kad radimo ja i Miško kod tebe, onda tako pričamo. Kako muškarci, uvijek i mi pričamo, šta će? Kaže, on se švalero i nije teo više kad ta ženska. Nego? S kojom je išao da otišla gola na ulicu. Bože, ti sačuvaj. Gola? Da, a ona bila jadna bolesna. Da ti to nije step deslo, pa ti oturaš na Miška? Nije. I onda ja vidim, ne vredi se više švalerati. Bojiš se da i ti ne tako da oprostim. Tako je. Povući se u mirne vode. Pa i trebaš, stari čovjek, Bože me, sačuvaj šta sve nema kod vas ti muškaraca. Što je bilo, bilo je, sada više nema. Jadna ti ona. Pa kako nije vidio da je malo umna Boga, da Bog da ubije? Otkud ja znam. Ajo, je li odavde iz sela ona? Jeste. Znam, jadnica. Tu je sram vas bilo. Pa nismo mi baš sve krivi. Ja ko je? Pa pričalo ona, se da si ti išao kod nje. Da ona ne mrne repom, ne bi nikerovi za njom išao. Onda mrdajte i vi vašim repom kad vas namlati neko. Ima i toga.